slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Vilinski krug. Stablo reče da pođemo ovamo. Vilinski krug biće tamo. Nema više mesta strahu. Vilinski krug sada je tu. Žabče, hoćemo li stvarno danas naći Vilinski krug? Nadajmo se, Sviznelina. Sezona je pri kraju. Ovo vam je možda posljednja šansa. Hoćete li vi poći sa nama u dolinu žaba? Oh, ja neću da napustim šumu, Blistalina. To znate. Stvarno je tvrdoglav. Da, on i minstrel. Lako. Stanite, stanite, to je Erebus. Erebus? Šta radi? Sveznalina. Još je tamo. Gleda okolo. Oh, vidim minstrela. U nevolji je. Pusti me da vidim. Moramo da mu pomognemo. Ne, ako nas Erebus vidi, neće otići. Čekat ćemo ovde. Ali ne možemo. Šabac je u pravu, Vragolina. Odlazi. Idemo po minstrela. Još ne. Trenutak da ga spasemo. U pomoć! Stižemo, minstrele! Bucite! Bucite! Hvala vam. Mislio sam da sam gotov. Ta šašava zmija me dugo proganjala. Izgleda da ne volim moju sviru. Zdravo, Blistalina. Šuma je pusta bez tebe. Oh, opet će se respekt misliti. Znam. Kraj puta je blizu, minstrele. Stabla je rekla da je Vilinski krug iza okuke. Meni ovo izgleda kao okuka. Treba da potražimo nešto okruglo i visoko, gde mokro više nije duboko. Mokro više nije duboko? To je prilično besmisleno. Znam, ali uvek nekako ispadne tačno. Stvarno bih volao da vidim mokro koje nije... Suvo je. Mokro nije duboko. Rekao sam da će biti tačno. Brzo, žabčići! Pogledajmo okolo! Au, kada je žuta lopta veoma topla, mokro često presuši. Nauči takve stvari ako ćeš ostati u šumi. Pa, dobro, sada znam. Ovamo! Našao sam! Veliko je i okruglo. Kako je stablo i reklo? Vilinski krug mora da je blizu. Uspeli smo. Našli smo Vilinski krug. Ej, dolinu žaba, evo nas. Jupi. Da. Aha, kako ćemo ovo da pređemo? Možemo da preskočimo manje pukotine. A preko većih da se uzveremo. Dugo će nam trebati. Ja ne vidim ništa blizu stene.
Bilinski krug je tamo, znam da jeste. Bićete na otvorenom, to je opasno, a žuta lopta će vam isušiti kožu. Zaobiđite, idite kroz šumu, nađite sigurno skrovište i sutra nastavite. Ali ovo nam je možda poslednja šansa. Žabac misli da će se Bilinski krug danas zatvoriti. Kada žuta lopta ode sa neba. Radije će biti muhara nego pečena žaba. Nikad nećemo stići u dolinu žaba. Šapice. Reci im da idu okolo, šapice. Radite vi šta hoćete. Ja ću naći Bilinski krug. I ja. I ja. Idemo. Neko mora da pazi na njih. Hej, čekajte nas. Mi smo žabčija patrola. Bilinski krug mi ćemo naći. Ne idemo nazad, ne odustajemo. Idemo napred pevajući. Žabčići u akciji. Uvek napred idemo. Žaba čeka nas tamo, neka je vruće, neka je, možda jesmo mali, žabče se ne predaje. Svi za jednog, jedan za sve, penjemo se, tražimo, jako treba puzimo. Nađemo Bilinski krug pre nego što žuta lopta ode na spavanje. Voleo bih da Medeja ode. I ja. Žuta lopta to ne. Ne možemo da ostanemo ovde. Žabče, nešto vidim. Pukotinu. Možemo u nju da se zavučemo. Odlično. Požurimo. Za mnom. To je suludo. Ne, nije. Ako Medeja pođe za nama, minstrel i kapica će imati priliku da pobegnu. Hajde. O, super. Sad sam mamaca jahača vetra. Ej! Ovamo! Ovamo! Dobro, nemamo više kud.
ostaćemo ovde. Ja neću, neću da postanem uhara. Hajde, nije to tako strašno. Nije, jer si se ti vratio, ali drugi su i dalje muhare. Uspećete! Hajde! Ovo je bilo gadno. Da, ali Medeja se nije pomerila. Još uvek smo u klopci. Ostali, moramo da im pomognemo. Znamo, samo ne znamo kako. A nismo mi krivi što se Medeja ne pomera. Smislit ćemo nešto drugo. Ne možemo da ih ostavimo tamo. Medeja će se umoriti. Sigurno je vruće kao i nama. Ili to naš genijalan plan? Čekat ćemo da Medeja odleti. Medeja! Medeja! Sad rade. Upalilo je. Da, wow, uspeli smo. Bravo, Vragolina. Da, veoma domišljato. I veoma, veoma iritirajuće. Vidi mi. Dolaze, imaju mnogo da priču. E, sad čekat ćemo ih. Ne, nemamo vremena. Hajde da nađemo vilinski krug. Ima li neko predlog? Gde? Ovamo! Dobro, samo da niko ne viče. Bragolina i Blistalina žele da dođeš u dolinu žaba. Znam, ali ne mogu. Zašto? Pazi! Ovamo, možeš da preskočeš. Zašto ne možeš da pođeš u dolinu žaba? Pričao sam ti da moji prijatelji i ja nismo stigli do vilinskog kruga. Da? Mojom krivicom. Zaneo sam se komponovanjem pesme i zapleo pod ikavi grm. Dok su me drugovi izvukli, vilinski krug se zatvorio. To je užasno. Da, potrčali smo, ali sada su oni muhare. Ako oni ne mogu da odu u dolinu žaba, ne bi bilo u redu da ja to učinim. Ovo što si sada čuo, nikome nisam ispričao. Ali ako su ti bili prijatelji, želeli bi da budeš na sigurnom u dolini žaba. Ovo je zastrašujuće. Nešto sam video. Pred nama. Misliš da je to vilinski krug? Nadam se da nije. Zakasnili smo. Vilinski krug se sigurno zatvorio. I oni su zakasnili. Oni nisu muhare. I nikada nisu bili žabčići. Molim? Ovo su pečurke. Rastu svugde po šumi. Moramo da tražimo drugde. Vilinski krug nije ovde. Ali je to možda? Vilinski krug! Da, Vragolina. Vilinski krug. Morate da uđete u njega pre nego što se zatvori, dok je žuta lopta još uvek na nebu. Moramo da kažemo kapici da požuri. Da. Da požuri. Nisam se nadao da ćemo uspeti. Ipak jesmo. I sada ćemo zauvek biti bezbedni u dolini žaba. O ne! Erebus! A kapica je tamo! Neće stići do vilinskog kruga! Erebuse! Erebuse!
Erebuse! Našli smo vilinski krug, zar ne? Pusti mališane da prođu. Ostaćemo ti ministre ili ja da nas proganjaš? Žao mi je, ali u pitanju je moja čast. Eto je dobar vic. Kapicu nikad nećeš uhvatiti. Naravno da hoću. Muhare ne mogu da skakuću. Treba samo da čekam. Šta ćemo da radimo? O, kapice. Hoću da svi uđete u vilinski krug pre nego što bude kasno. Ne, ne idemo bez kapice. On je razlog zašto smo ovde. Nećemo ga ostaviti. Šta god da se nama dogodi. Gde ćete? Gore. Šapice, obećaj mi nešto. Ako se kapici oslobodi put, obećaj mi da nećete čekati. Odvedi sve do vilinskog kruga. Znam da ćeš uspeti. Obećavam. Bio si dobar vođa, Šapice. Znao sam da će me Rebuska tad uhvatiti. Još te nije uhvatio. Nadam se da su ostali našli vilinski krug i pošli. Hajde, hajde, nemam ceo dan. Tako je vruće, da čak i zmija može da izdahne. Pitam se. Kako je vruće, ne mogu. Ne mogu, mokro. Mrtav je, tek tako. Sad nam je prilika. To je trik, već ga izvodio. Prevario je Šapicu i Vragolinu i zamalo ih uhvatio. Onda se pretvarajmo da smo naseli. Možda ćemo prići bliže. Siroti Erebus, baš će mi nedostajati. I meni, iako je bio mnogo, mnogo zao. Pa dobro, preći ćemo preko njega. Sad! Našli smo vilinski krug. Možeš uđiš u njega pre nego što žuta lopta nestane. Idi u dolinu žaba. Ne čekaj me. Ej, si li videla kapicu? Dobro je. Rekao je da ga ne čekamo, da uđemo u vilinski krug. Da idemo. Bez njega. Nemoj, otkrit ćeš Erebusu. Izvini. Žabac će nešto smisliti. Mi budimo spremni. Mistrele, kako je biti muhara? Kao da si zaspao. Kada se probudiš, ničeg se ne sjećaš. O, stomu gromova! Trčite! Idi, idi, hajde! Hajde, hajde! Šapice, obećao si! Idite, trčite! Odmah! Vilinski krug, uskačite! Odmah! Žabče!
spasi! Vaše putovanje je završeno, žabčići. Budite spokojni u vašem novom domu. Spusti me dole, ti pernata budala! Pusti me! Čekaj, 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 nemoj ovde! Ne još! Ma, spusti me dole! Spusti me, molim.